Dobar dan, u Official John Gaming. Danas ću da vam pokažem, napravit ću jednu malu šalu od klipa i pokazat ću vam kako se operiše rebro ili rebra. Sklonite ovom. Mrh, tamo. Zatim ispravimo ovu ručicu. Sklonite sve sa stola što vam je nepotrebno. Ostavite samo ovaj čekić. Tako. Samo da ga okrenemo. Da uzmemo čekić. I dođete do rebra. I malo polupajte sve. I to je to. Stavite čekić ovdje. Izvrnite ručicu vašu. Ili šta već. Pokupite sve koske. Eto tako. Eto. Povadite sve što je nepotrebno. Evo vidite, sve pobacite. Rebra su operisana. Uzmite i ovu košticu. Šta će čovjek u rebra? Može da živi i bez rebara. Slažete se sa mnom? Eto tako, to pobacajte. Sada ćemo vidjeti. Ajmo da uzmemo recimo ovaj skalpel. Da vidimo šta još možemo da uradimo. Dođi vamo. O ne, ovo je već veliki problem. Upao nam je skalpel unutra. Baš je glupa igrica. Znači najglupa igrica koju sam ikad vidio u životu. To ću odmah da vam kažem. I ne pokušajte da igrate. Zato što ćete dovesti vas samo do toga da razbijete neki deo kompjutera. Ne znam kako neko može da napravi ovako glupu igricu. Dobro. I eto malo šale, evo ga novo srce. Ubacite srce, šinete ga unutra. I to je to. I hvala vam što ste gledali današnji klip. Vidio sam da mi klip Minecrafta veoma dobro uspeo. Kanal mi lepo napreduje. Dobio sam neke kritike da ne pisujemo klipovima. To ću prihvatiti i nećete da čuti više ružnu reč u klipu. Hvala vam što ste gledali današnji klip. Subscribeujte kanal, lajkujte klip, šerujte klip. I pogledajte kanal Gamersa Kalise. Pozdrav za njega.